Ova epizoda bavit će se greškama koje radite kod sadnje paradajza. Čuli ste me baš kod sadnje paradajza zato što su u pitanju tehničke greške koje često mogu da vas koštaju iz sezone. Zapravo obraćam se sada ne samo početnicima koji ne bi trebalo da naprave ove greške, već i vama koji uveliko uzgajate paradajz. Koliko puta se desilo da se desila sezona plamenjača i onda ste preko noći morali da poskidate sav paradajz zato što je paradajz preko noći propao, ili paradajz je doživao toplotni udar, visoke temperature, dođete u baštu, paradajz izgleda kao da je skuvan, dakle potpuno je propao. Ili paradajz ima ogromnu lisnu masu, jako malo plodova, ili ima puno zelenih plodova, ne sazreva dovoljno. Ako vam se sve to desilo, ovo je epizoda za vas. Zapravo to su posledice grešaka koje radite kod sadnje. I ova epizoda će stići vama upravo na vreme zato što smo sada u udarnom terminu za presadnju paradajza. Prva greška koju najčešće radite jeste plitko posađen paradajz i sada ćemo pokazati kako je potrebno posaditi paradajz. Ovo su vaše sadnice paradajza. Sa sadnica je potrebno skinuti sve ove listove. Ovi listovi više nisu potrebni. Ja sam u jednoj od prethodnih epizoda pokazivala kako se sadi paradajz koji nije pikiran. Ovo je pikiran paradajz. I sada smo došli upravo do ovih prvih grana. Paradajz je voće. Paradajz je potrebno duboko posaditi jer svaka ova dlačica koju vidite na stablu jeste potencijalni koren. Zato je važno paradajz posaditi duboko, upravo do ovog nivoa. Šta se desi kada plitko posadite paradajz? Recimo, posadite samo ovaj korenski deo i paradajz vam ostaje ovako visoko iznad zemlje ili iznad permomodela. Paradajz ujedno razvija plitak koren. Kada se desi plamenjača, kao što sam rekla na početku, on ne može da izdrži, vi morate da čupate taj paradajz. Ili najveći problem toplotni udar. Kada temperature skoče iznad 40 stepeni, tada paradajz ne može da izdrži visoke temperature i izgleda kao da je spaljen. Da biste to sprečili, sadite paradajz duboko. On će razviti na čitavom ovom nivou dubok koren. U jednoj od prošlih epizoda ste mogli da vidite da se paradajz sadi sa seckanim maslačkom. Ja tu tehniku neću ponavljati, to je već urađeno, ali sam tada pokazala kako spojiti one paradajze koji su odrasli u kolektivu. Ovo je pikirani paradajz i kao što vidite u pitanju su dve različite sorte, samo su obe sorte visoke, odnosno indeterminantne. Potrebno je napraviti jednako tako gnezdo koje je široko recimo nekih 10-15 cm, ali je malo duže i na ovaj način položiti paradajz. Vidite kako ja to radim i sada ću samo preko upravo do tih prvih listova, pogledajte ovu etažu, da stavim preko mešavinu, zemlja, kompost, đubrivo, da navučem seno preko i ovaj paradajz za sada kada se obilno zalije je posađen. Ovo je pravilan način sadnje paradajza. Zapravo imate više načina, možete da ga, kao što sam rekla, sadite iz kolektiva ili pikirano, ali uvek mora da se sadi duboko do ovih listova. Sledeća greška jeste to što paradajz sadite pojedinačno, a ne u paru. Paradajz se uvek sadi u paru. Da li ste možda čuli za delovanje alelohemikalija u predelu korena, za delovanje fitoncida, za kumstvo ili sestrinstvo biljaka? Pa o tome sam pisala u nedeljniku broj 30. Paradajz vam je najbolja kuma ili najbolja sestra sebi. On najbolje raste u komunikaciji sa sopstvenom vrstom, odnosno sa samim paradajzom. Zato je važno da ih spojite u predelu korena zato što korenski sistem jača jedno drugo. Ili najbolje je da to razumete kroz sferu blizanaca. Ja sam recimo sestra bliznakinja, ja znam kako su blizanci povezani. Upravo tako, paradajzi i paprike, ali sada je reč o paradajzima, imaju blizanačku energiju. Ako ih ovako sadite, vi ćete imati imunološki jake biljke. Ovde nije reč da paradajz neće napasti plamenjača. Ovde je reč da će paradajz izdržati plamenjaču, da se neće desiti da morate da čupate svoje biljke. I znam da svi vi koji ovo trenutno gledate i koji uzgajate paradajz recimo godinama u plasteniku,
proizvođači ste paradajza, znam da imate veliko iskustvo, ali je zato ova epizoda namenjena upravo vama. Pitajte se koliko ste puta morali da koristite hemiju da bi vaš paradajz izdržao sezonu. Koliko puta ste morali da čupate kompletan paradajz zato što ga je uništila plamenjača. Sada vam kažem da je razlog u tome. Ja nikada nisam morala da čupam paradajze kad ih napadne plamenjača zato što se oni vrlo brzo oporave i izdrže napad. Treća greška jeste da ne znate o kojoj se sorti paradajza radi. Ne morate nužno da znate sortu, ali to podrazumeva da onda znate da li je u pitanju visoka ili niska sorta. Ili da prevedem na nekako stručni jezik, da li je indeterminantna ili determinantna sorta. Postoji vrlo bitno predavanje paradajza Nega kao prevencija gdje vam šematski prikazujem kako se urezuje paradajz. U mojoj ruci se nalazi indeterminantna visoka sorta, to znači sorta neograničenog rasta koju drugačije vodimo kroz sezonu, a u ovom krilu, odnosno u drugoj ruci, nalazi se determinantna sorta koja je kratkog rasta, koja raste nekako kao žbun. Sada ćete vidjeti i po čemu možete da prepoznate ako recimo ne znate koja je sorta u pitanju, zato što od toga zavisi kako ćete voditi paradajz kroz sezonu. Paradajz je voće, paradajz mora da se vodi kroz sezonu, posebno jer mi imamo u svojoj bašti kulturu kao što je paradajz koja je vrlo osetljiva, to je najosjetljivija kultura u bašti jer ona treba uslove koji su maltene potpuno suprotni uslovima ostalih kultura u bašti. I vrlo često imamo ozbiljne nevolje. Ako nije sezona plamenjača, onda imamo crvenog pauka, imamo grinju, imamo smrdibube, imamo kukuruzne sovice koje napadaju paradajz. Znači, mnogo je važno da ga vodimo kroz sezonu kako treba, kako bismo što pre došli do plodova. Vidite, ovo je indeterminantna visoka sorta neograničenog rasta. Radi se o rezivanje na 5, odnosno 7 rodnih grana. Neću o tome da pričam, savjetujem da pogledate predavanje. Zato što na taj način što pre dolazimo do plodova. Recimo, ako imate puno zelenih plodova, paradajz vam sporo sazreva, niste ga vodili kako treba, niste ga doveli do poslednje rodne grane, na kraju se paradajz pincira, odnosno radi se dekapitacija vrhova. Vrlo je bitno to odraditi da biste ga doveli na vreme do plodonošenja. Njemu se takođe skidaju zaperci. Pogledajte ove vrhove, imaju početak cvetanja, ali cvetovi se nalaze na granama, dakle formirat će se cvetne grane. Sada vidite razliku, ovo je determinantna sorta i to je ono što pokazujem na predavanju. Ovo su vam cvetne metlice, pogledajte gde se nalaze, na samom vrhu, što znači da njega puštamo da raste kao žbun, skidamo mu potencijalno samo ove donje zaperke. Evo vidite, sve ovo dole ću ja odmah skinuti, vidite kako je on već debeo, a ove zaperke ostavljamo zato što će on rasti kao žbun, brže će dati rod, ali ako mu skinemo zaperke, mi na taj način njemu smanjujemo urod. Ovo su vam osnovne stvari koje morate znati o paradajzu. S obzirom da sam se dotakla teme orezivanja paradajza, savjetujem da pogledate to predavanje, tu se šematski prikazuje, ali sada ću kratko da se pozabavim i načinom uzgoja paradajza u mojoj bašti. Zapravo paradajz je puzavica, uglavnom ga dižemo na nosače, ali to nužno i ne mora da se desi, pa ću vam sad pojasniti 4 načina uzgoja paradajza u mojoj bašti. Prvi način koji je najčešći jeste da podižete paradajce na kolce, odnosno podižete ih na pojedinačne kolce. Najčešće pitanje koje postavljate u učionici, koliko kolaca treba za jedan par paradajza. Jedan par ide na jedan kolac. To vam je jedno sadno mesto. Drugi način uzgoja paradajza u mojoj bašti, odnosno vezivanja paradajza, kada su pitanje indeterminantne sorte, jako je važno da ih vežete zato što su visoke, jeste na vigvame. Tada vam na jedan vigman mogu stati 2 para. Jedan sa jedne, drugi sa druge strane. Vrlo je praktično zato što se mogu vezivati njihove grane na ove bočne nosače. Ono što je za sve vas možda najpraktičnije jeste uzgoj visokih paradajza na mrežu. Jer to je mreža za krastavce koja zahteva jako malo kolaca. Recimo ako imate mnogo parova paradajza u bašti, 60 parova, treba vam 60 kolaca. Ali ako ga uzgajate na mreži, onda vam treba znatno manje kolaca, zato što na 1,5 m mreže vam trebaju 2 kolca. Znači imate, ovde će mi biti
paradajz na mreži zajedno sa krastavcima. Ovo je priprema za narednu epizodu. U pitanju je setva mrkve u maju, boksovi za mrkvu, vrlo zanimljiva epizoda, ali evo koristim priliku da vam pokažem da će ovdje biti paradajzi, krastavci, ujedno da naučite kombinaciju krastavaca i paradajza i na kolcima kombinacija krastavci. Dakle, vi ukoliko stavite paradajz na mrežu za krastavci imate optimalne uslove za sušenje paradajza, jer se on nekako na toj mreži raširi, mnogo je otporniji na plamenjaču. Kod plamenjača je jako važno da se suši list, od toga vam zavisi da li ćete imati uspeh kada je u pitanju borba sa plamenjačom, moram tako da se izrazim. Tako da, eto, savjetujem mreže. Kada jednom postavite mrežu, vi tu mrežu možete koristiti 10-15 godina. Dakle, ona ne puca, zaista je otporna, a možete i sami da napravite mrežu od nekih recikliranih materijala. I postoji još jedan način uzgoja paradajza u mojoj bašti, jeste paradajz bez nosača. U pitanju je paradajz koji pustim da leži po permamodelima. Jako je bitno da je i seno ispod njih suvo, da prosto održavate, odnosno stalno nadograđujete to seno. Determinantne sorte se mogu ovako uzgojiti, tako da vi možete da vidite recimo kod velikih proizvođača pelata ili proizvoda od paradajza, oni na njivama nemaju nosača, oni na njivama imaju paradajz koji se upravo po njivama uzgaja u ležećem položaju, da se tako izrazim. Dakle, tada kada imate determinantne sorte, vi možete vrlo praktično da napravite permamodele pod uslovom da imate puno mesta u svojoj bašti i da samo rasporedite paradajze jednako kao tikve, cik-cak, i da ih pustite da leže po permamodelu. I kada smo već kod nosača, sada je potrebno rešiti jedno ključno pitanje, najčešće u učionici, gdje staviti nosač kada posadimo paradajz u par. Vidite kako sam malo pre posadila ovaj paradajz. Njegov se koren nalazi ovde, on leži čitavom svojom dužinom i njegovo stablo se nalazi ovde. Dakle, logično je da ću nosač postaviti ovde. Nosač ako postavim ovde, mogu da povredim koren, povredim biljku. Ako postavim ovde ispred same biljke, ja neću povrediti paradajz. I paradajz će rasti pre svega u ovom nivou. I greška 4, organizacija paradajza u bašti. Pri čemu ja neću govoriti o mešovitoj sadnji, kako da iskombinujete paradajz u bašti. To je vrlo složeno i sada se bavimo zapravo tehnikom sadnje paradajza. Nečim što zaista možete s lakoćom, bez poznavanja mešovite sadnje da rešite. Ovde je problem kako ćete posaditi paradajz u svojoj bašti. Pa prema tome najveću grešku čak i u učionici kada pogledam skice prave baštovani koji iskombinuju 3 reda paradajza na jednoj gredici, 2 reda paradajza na jednoj gredici ili na početku i na kraju isplaniraju paradajz. Po ovom sistemu paradajz možete da iskombinujete u jednom redu, eventualno u sistemu potkovice. Sada ćete vidjeti šematski prikaz. Prva varijanta o kojoj sam pričala je upravo ovo, gdje stavite paradajz na malo manji razmak. Paradajz se sadi u paru na 1 metar i to u više redova. Problem je što nemate dobru preglednost. Zapravo, prevencija plamenjače smanjena zato što su biljke zgusnute, velika količina lisne mase, velika količina vlage, jer svaka ta velika biljka emituje ogromnu količinu vlage oko lista i na taj način gubite paradajze. Takođe, toplotni udar, potencijal za toplotni udar je veći i ono što je najvažnije od svega, sve što sam prethodno rekla ne možete da pratite zato što ne možete pravilno da orezujete paradajz, ne možete ga voditi kroz sezonu jer ovde imate veliku gužvu. Dakle, ovo ne smete da radite. Druga varijanta o kojoj sam pričala jeste da napravite 2 reda paradajza. Zapravo na početku vama je kompletna gredica ovde otvorena dalje, tehnički to je moguće, ali prevencija paradajza kada je u pitanju plamenjača ovde je značajno smanjena, tako da i to ne savjetujem. Treća, možda čak i najveća greška jeste da paradajz stavite na početku u prvom redu i u posljednjem redu i sada ću vam pokazati praktično i zašto. Da bi vam pojasnila tu grešku, ovo vam je jedna gredica, možete praktično to da vidite i da vizualno zamislite. To je najčešća greška kod početnika. Kada vidim vaše skice, vidim da ste početnici na osnovu toga. Recimo, stavite 2 visoke kulture. U ovom slučaju su u pitanju paradajzi. Ovo se odnosi na sve visoke kulture.
Ovo je moja gredica dužine 4 metra. A naše gredice po ovom programu su široke 1,20 m maksimalno. Mogu da budu uže, ne bi trebalo da budu šire. Što znači da mi unutar gredice uzgajamo različite kulture. Recimo ovde, hipotetički, ja stavljam paradajz u prvi red. Unutra ću da radim kombinaciju salata, kupusarice, paprike i stavim ponovo paradajz kao poslednji red. Šta sam tu dobila? Paradajz, visoka kultura. Trebam da stavim kolce sa ove strane, kolce sa druge strane. Hajde sada da vidimo kako biste vi prišli kulturama koje se nalaze unutar gredice. Mogu prići jednom broju kultura sa ove gredice, možda metar dubine, takođe i sa one strane. Ali kako ću prići centralnom delu? Paradajz je velika biljka. On će napraviti zid na ovim pozicijama. Možete prići recimo na onim razmacima metar između paradajza, ali verujte mi da je to velika frustracija i da takvu frustraciju vama ne želim. S druge strane, sve kulture koje su unutra imaju promenjen mikroklimat, imaju manjak svetlosti, sve ono što su njihove potrebe. Na taj način mi zapravo uništavamo, odnosno smanjujemo potencijal rasta i plodonošenja svih kultura koje se nalaze unutar same gredice, naročito ako su kulture koje vole sunce kao što su paprike. Dakle, takvu grešku nemojte da radite. Ako stavite krastavac s jedne strane, paradajz s druge strane, vi ste blokirali svoju gredicu i nema nikakve potrebe da sebi radite takvu frustraciju. Verujte mi, to je bila moja početnička greška. Ja sam to napravila u svojoj prvoj sezoni i jednostavno nisam znala kako da premostim taj problem, jer je i paradajz porastao, bio je gusto posađen. Krastavac s druge strane, kulturama unutra nisam mogla da priđem. Vidite kako je pravilno. Pa čak i ako hoćete da ubacite više paradajza u svoju gredicu, radite sistem potkovice. Sistem potkovice ćemo raditi u narednoj epizodi, kao što sam rekla, kod setve mrkve u maju, jer njoj je potreban poseban mikroklimat. Sistem potkovice može da pomogne da zaštitite kulture koje se nalaze unutar same gredice, ali vidite, sve kulture unutar gredice imaju optimalne uslove za rast, pri čemu i sa jedne, sa druge strane imate ulaz, a i sa ove donje strane imate ulaz u svoju gredicu. Praktično, sistem potkovice se postavlja upravo ovako. Paradajz bočno, integralni sistemi se nalaze ovde. Recimo, ovde će ići Dragoljub i Neven, a paradajz zauzima mesto gde bi trebalo da idu Dragoljub i Neven. Po čitavoj dužini ide paradajz i još jedan paradajz u ovom sistemu potkovice ide upravo ispred. Na taj način vi ste ubacili više paradajza, a pritom niste ni u jednom trenutku ugrozili vaš paradajz. I greška broj 5 jeste prekomeran broj sadnica. Ja se najčešće susrećem sa tom greškom u radu sa ljudima. Kada imamo projekat motivacione biobašte, uvek dajem sugestiju koliko zapravo parova paradajza može stati u jednu baštu. Pa onda dajem sugestiju da uzgojimo određeni procenat više zbog eventualno nekakvih vremenskih nepogoda, zbog puževa, zbog toga što uvek neko može da nam uništi neku sadnicu. Ali baštovani najčešće proizvedu znatno više paradajza nego što može da primi njihova bašta i onda se desi da žele da uguraju sve te paradajze u svoju baštu. Kroz svoje sezone rada s ljudima videla sam koliko ti baštovani doživljavaju fijasko. Zapravo, šta želim da vam kažem? Možete da imate samo 60 parova paradajza u bašti, kojima možete da se posvetite, koje možete adekvatno da urezujete, da oni budu dobre sorte, da ne pravite nikakvu frustraciju sebi tokom te sezone i da imate mnogo obilniji urod nego ako ubacite i 300 paradajza u svoju baštu kojima ne možete da se posvetite. Verujte mi da vam to govori neko ko je kolekcionar različitih sorti. Imam preko 1600 sorti paradajza u svojoj kolekciji i svake godine sam pokušavala da uguram preko 400-500 sadnica paradajza u svojoj bašti. Ispostavi se da njihov kompletan urod nije toliko veliki da bih recimo sa manje posla, sa uživanjem kada je u pitanju njega paradajza, dobila sigurno i veće prinose. Zato vam je mnogo pametnije da dobro izaberete sorte. Ja sam kod
setve februarskog rasadnika kod snimanja dala preporuku za izbor sorti i verujte mi da vam to govori, kao što sam rekla, neko koji je probao sve potencijalne sorte i da se njime posvetite, a da eventualno uvedete nekoliko tih čudnih sorti koje želite da probate tokom sezone i da višak sadnica možete da prodate, možete da poklonite nekom ili da razmenite sa nekim drugim baštovanima, ali nipošto ne pokušavajte da ugurate sve ono od sadnica što ste proizveli u svoju baštu, zato što ćete sigurno izgubiti sezonu. Sada ću ja da posadim svoje paradajze. Kod sadnje paradajza obratite pažnju na prognozu, zato što nam ovih 10 dana ide neko zahlađenje. Sve što je iznad 6 stepeni je zaista prijemčivo za paradajz, zapravo to je crvena zona, ne bi trebala da bude niža temperatura od 3, ali kad je crvena zona u pitanju, ako se posadi u neko nedoba, može da doživi stres, pa se onda brinete zašto vaša biljka ne napreduje. Treba i malo vremena da se oporavi. Uglavnom, to je sve za ovu epizodu. Savjetujem da zapratite nedeljnik, odnosno ispod ove epizode će biti link za prijavu ako se niste prijavili na naš nedeljnik. Za sve vas koji više volite da čitate, ja u nedeljniku pišem o svim ovim problemima. Recimo u nedeljniku broj 30 pisala sam o 2 načina orezivanja loza, konkretno orezivanja krastavca, zato što se krastavci uzgajaju na nosačima na malo drugačiji način. Vrlo je zanimljivo. Zatim imamo priču o kalemljenju dinja, lubenica, tikava, kalemljenju paradajza na krompiru. Imate jako mnogo krompira sada u baštu, probajte i to, a ja vas pozdravljam do naredne epizode.